ga! Kamera, evo ga! Sad možda sredneš. Yes sir! I samo da pomerim ovo ovdje. I ispati da se... hvala Majki. Znači, dobrodošli na kanal koji se zove Klaski Čupo The Sigma Boys. Dosta se ga... Pa mislim, ne radi, mislim radi, ali ti to ne možeš da čuješ, jedno drugi mogu to da čuju. Inače, ostavite like na ovaj kanal i pretplatite se... Dobro, ljudi, ovo je sad... Igramo stila Brain Rot. Ajde, idi tamo, igri sa mnom, idi. Znači, evo gleda Laki, brat moj. Znači, obavezno ostavite like, nemojte da... Ako ostavite subscribe, doću vam Da, mi igramo, ali... Ne znamo šta, pogledajte moju bazu. To je pod 1, ovo je naša baza. Ja sam oko druga, ali... Igramo. Alo, ne kradi! To mi treba! Stani, ne! Ne! Alo bre! Ne! Alo! Šalim se, vratit ću ti, evo. Čekaj. Gde si ti to uopšte stavio? Pa pušti me napolje bre! Gde si to stavio? Ne! Dobro. Dobro, sada idemo... Gle! Alo! Lazare, gle što se pojavilo, gle! Toilet! Ojoj! Okej, sada treba ti vratim. Ne! Šta? A majke ti ga kako da vratimo? Ispustit ću ti ja. Što stavi? Ajde doći. Kako da se... Da vratim ja ovo da ispustim. Gde ne stvarno? Gde si? Pa u tvojoj bazi. Šbre! Tako si mi vratio uopšte, mislim, vratio sam ja tebi i on ti meni. Da, samo nećemo da. Inače, što je ovo stilo Brain Rot što radi? Ja sam jako povezano sa to. Imam slušne aparate koji gdje je moja baza. Zato ti pokažem jednu nešto što sam naučio da radim. Vidi ti ovo, ja sam naučio da skačem na parkour, vidi ovo. Inače, ljudi, ako bi se... To je špet. Dobro. Možda i ako pređemo 100.000 Laki! Za 20 minuta! Vidi ovo, ja skakućem, ja imam parkour, igram parkour, najbolje igram. Dobre. Sad to čuje bukvalno, a ovo pozadini se čuje neko zvono. Čekaj. Vidi ovo, vidi, jel vidiš kako skakućem od grada? To je skubazano, ali iz grade ja... Šef Krabrakadabra. Joj. Pa da napiše tamo zahvat, a ću da vidi, vreme se fane. Nije se joj. Okej, šta je bilo uopšte ovo? Inače, ljudi, ako ne znate, stilo Brain Rot postoji jako. Ja nisam neki baš Brain Rot, ali... Inače, ako ne znate, znači video
Znači, ljubim te, čao. Dođeš kod nas, može? Ajde, čao. Evo, idi da znate već neki gost je bio. Inače, nemojte da zanemarite ako me neko prekine, ja nekad ne editujem, nekad da, kako god, šta god, nemam pojma. I ja mogu reći, mnogo ljudi krenu tako s cilom, a ako ne znate... Alo, Leki! Ne. Alo, imaš i ti free spin, idi. Vidi. Gdje je free spin? Što sam tako, gdje je free spin, alo? Ovdje. Evo ga. Tambo guys, sad ćemo dobiti special. Aj special, Šta je bio? $5,000. A ja još imam bilion, 10 milijardu. 11 dolara. Što je super. Jer nije šta bi bilo, jedno što bi bilo je. Let's bombaditos. I ljudi, ako ja još uvijek nisam našao inspiraciju. Što li nađem inspiraciju, šta da? Evo ga. Okej. Na YouTube, tako da ne prenete se biće tih videa. Ovo nisto primetili oni da neki knjige nešto desetko nema pojma što je da bude. Ali Alo! Vidim ja Cappuccino Assassino, vidi, čekaj, ajde da ja kupim jedan brainrot, da vidimo koji... Kupi ga, evo ga. Cappuccino, kurčeš. Ne, ovaj, vidi! Ovaj! Iza njega sam gledaj, ovaj! Cappuccino Assassino. Bravo Lazare, bravo majstore! Evo ga, to, yes! Imamo prvi brainrot, ja sam se malo, inače da znate, Cappuccino Assassino. Ajde čekamo da predođe do 67 sekundi. Da, bukvalno sam volila. Okej, nema veze šta radim. Izvinite, ako ovo niste vidio što ste. Već 34.000 nije mi prošlo, nemam pojma. Koliko ima. Idemo, yes! Samo moramo da izađemo iz... Koji je ovo neki nerd? Svi se subscribe-ite, to je naravno. Boneka Boba. Nije Marija. Ne, šta je ovo? Nije. Prije ovo. Joj, meni je otkrčana baza. Samo niko nije ništa ukro. Yes! Yes! Pogledaj koliko je prošlo vremena gore, imaš ovdje, prošlo je 9 minuta. Mada uskoro ćeš morati da prekineš ili... Pa što? Pa rekao sam ti 10 minuta samo video, mislim. A i postao bi poznat preko 8 minuta. Što ovdje ima ograničeno vreme jer nije baš neki... Tako da... Ljudi. I kada završiš onda ću ja da uploadujem. Inače ljudi očekujte ovaj video da postane poznat. Alo, hoći samo da ne smijem nego samo ovako da slušam.